Zdravo drugari, danas pravimo bakine kolačiće od jedne smese. Dobit ćemo 3 različita ukusa. Pošto kolačići nemaju ni mleka ni jaja, mogu da vam stoje i do mesec dana. Ovde imamo 400 g omekšalog margarina i njemu dodajemo 300 g šećera u prahu. Za postnu varijantu margarin, za mrsnu maslac. I umutimo sve zajedno. Dodajemo zatim jednu punu kašiku meda i pola kašičice sode bikarbone. Možete da dodate 1 vanilin šećer i umutimo opet sve zajedno. Sad dodajemo 600 g mekog brašna, malo po malo muteći mikserom, a kasnije ćemo i testo zamesiti. Sada ćemo mi rukom ove lepe mrvice koje smo dobili da izmesimo i da sve fino sjedinimo. Kada se testo skoro sjedinilo, izvadimo ga na radnu površinu i tu ga još malo dodatno premesimo. Testo ovako malo izvrtimo u valjak, a zatim ćemo ga podeliti na 3 dela. Jedan deo u činiju od brašna, drugi deo u činiju gde smo mesili, a treći deo u kesu. I u frižider. U drugi deo korica jednog limuna. I sve premesimo. Uzmemo još jednu kesu. Pa i ovaj deo nosimo u frižider. A u treći deo dodajemo 50 g mlevenih oraha i mesimo. Kada izmesimo, ovaj deo ne ide u frižider, nego ćemo sa njim odmah da radimo. Mudle za šape mazat ćemo sa malo ulja. Svaku ovu mudlicu sad punit ćemo sa ovom smesom od oraha. Punite ovako do ivica, ali ne skroz do kraja, zato što će one malo da narastu. Dok ovo radimo, vreme nam se zagreva na 180 stepeni. Napunjene mudlice nosimo da se peku. 100 g pečenog mlevenog lešnika ili badema, možete čak i oraha, mešamo sa pekmezom od šljiva. Bolje uzmite lešnik ili badem, zato što orah je već imamo u šapama. Masa koju treba da dobijete je ovako dosta gusta, kako nam ne bi curila, tako da su nam 2, ne baš pune kašike pekmeza sasvim dovoljne. Masu sa limunom smo izvadili iz frižidera i sada ćemo je uz pomoć malo brašna razvući na debljinu 5 mm. Mudlicom koja je nešto veća od rakijske čašice vadimo kolutiće. Malom kašičicom nanosimo na svaki ovaj kolutić po malo nadeva. Sada nam sledi zatvaranje. Ovde već možete da vidite koji oblik treba da dobijete. Znači ovako, prebacite ove strane i ovde malo uštinate. Malo izvrtite po stolu. Nežno. I dobili ste taj neki obličić limuna. Šape su nam se ispekle, pekle smo ih 18 minuta. Pazite dok pravite limunčiće da vam se šape ne prepeku. Ostavljamo ih da se prohlade pa ćemo ih mlake vaditi iz kalupa. Ovo je količina limunčića koji smo dobili, sad nosimo i njih da se peku. Preostalo testo smo izvadili iz frižidera pa i njega razvlačimo. Rakinskom čašicom ili nekom malom modlicom vadimo kolutiće za vanilice. Vanilice nosimo da se peku, a limunčiće vadimo.
Limunčići su nam se ispekli, vreme pečenja 20 minuta. Meni su se svi spojili, ja sam ih gusto nabila, a vi to vodite računa. Ostavljamo ih da se hlade u plehu. Šape su nam se ohladile i sada ih vadimo iz kalupa. Ja sam ovde neke već izvadila. One veoma lako izlaze napolje. Uvaljamo ih u šećer u prahu i stavljamo na tanjir ili tacnu. Da vam pokažem kako izgleda. Čujete kako hrska? Divna. Ove šape su odmah mekane. Ne morate da čekate kao na one sa mašću nekoliko dana i što duže stoje, one su sve lepše. Ove možete odmah sve da pojedete. Ovde imam sok od jabuke, ovde malo više, ovde malo manje. Pa ću ovde, gde je malo više, dodati žutu boju. A ovde gde je malo manje, zeleno. I ovi keksići za vanilice su nam se ispekli. Vreme pečenja je 15 minuta kako bi oni ostali svetli, ali mi ih volimo nešto malo hrskavije, pa sam ja ostavila 17-18, tako da znate, one treba da budu svetle, ali ko voli hrskavije, neka peče 2-3 minute duže. Ostavljamo i njih u pleku da se hlade. Limunčiće umačemo gornjom stranom u žutu boju, a ovim vrhovima u zelenu. Otresemo i spustimo u kristal šećer. Sad ćemo mi ovaj jedan da precepimo. Malo su mi žuti prsti. Evo kako on izgleda unutra. Mekano ko duša. Na svaki ovaj kolutić stavimo malo domaćeg pekmeza od kajsije. Od gore stavljamo ove keksiće. I kada to završimo, mi smo naše bakine kolačiće završili.